Vreme je i za centralnu temu svitanja. Asocijacija privatnih zdravstvenih ustanova i privatnih praksi Srbije još prilikom osnivanja 2014. godine postavila je dugoročni cilj da privatni zdravstveni sektor bude funkcionalni deo sistema zdravstvene zaštite u Srbiji u najboljem interesu, naravno, pacijenata. Inicijativu je tada pokrenulo 17 uglednih privatnih zdravstvenih ustanova, a danas ovo udruženje okuplja najveće bolnice, poliklinike, ordinacije, laboratorije i apoteke. Oni će danas i sutra održati svoju 4. skupštinu, a danas u 10 časova okupit će se zajedno sa najvećim evropskim stručnjacima u Beogradu, jer će naš grad biti domaćin sastanka regionalne radne grupe u okviru Evropske asocijacije privatnih bolnica, koja okuplja 5000 najvećih privatnih zdravstvenih ustanova iz 17 zemalja. Tema je evropska perspektiva i uloga privatnog sektora u njihovim zemljama. Tim povodom naši gosti, predsjednik Lekarske komore Srbije dr. Milan Dinić i Marija Rebrenović ispred ove asocijacije. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Dobro jutro, dobrodošli. Evo da krenemo od vas. Kako vi kao prvi čovek svih lekara u Srbiji, direktor Komore lekara Srbije, ocenjujete našu međunarodnu, da kažemo, poziciju i situaciju kada govorimo o udruživanju privatnog i državnog zdravstvenog sektora? Hvala vam, dobro jutro. Pa situacija je dosta dobra iz nekoliko razloga. Prvo, ako neka prednost postoji toga što je zdravstveni sistem naš i generalno država, da kažem, malo zaostala za nekim evropskim integracijama u prethodnih 20 godina, onda nam to sada daje priliku da svi ti naši evropski prijatelji, te evropske komore i evropsko udruženje mogu da nam pomognu. Praktično govoreći, najviše liči na to kao kada bi htjeli da sa nekim od vaših prijatelja porazgovarate koji je već negde bio na moru u nekom hotelu pa da na preporuku kako izgleda, da li je dobra hrana, da li su dobre plaže ili sve ostalo. Praktično oni već imaju tu mapu i oni su kroz tu tranziciju kroz koju mi sada prolazimo i privatizaciju već prošli i sve nešto što je njima pravilo problem, gde su se eventualno saplali, što su bili izazovi. Sad imamo ljude koji mogu iz prve ruke da nam kažu šta je to, da ne ponovimo eventualno njihove greške i da znamo na kraju svega toga šta nas čeka. Tako da je to velika prednost evropske saradnje i sa svim zemljama, posebno zemljama bivše Jugoslavije i zemljama iz našeg okruženja koje su, da kažem, dosta ličile na neki naš zdravstveni sistem koji smo imali. Oni su prošli tu tranziciju, prošli tu privatizaciju, uključili, integrisali privatni sektor i to su za nas sve dragocene informacije. Dobro, Marija, osim što je ovo stvarno fenomenalna jedna prilika da se Beograd i Srbija pokažu ulozi najboljeg domaćina, šta će ovaj skup predstavljati za samu asocijaciju? Koga sve očekujete od stručnjaka? Za nas je ovaj skup veoma značajan i mi smo veoma ponosni. Asocijacija postoji već 3 godine i uspjela je da okupi 70% privatnog zdravstva Srbije. To je veoma značajno obzirom da je naše privatno zdravstvo relativno mlada grana u Srbiji. Ona postoji 25 godina. Sva iskustva su nam veoma značajna zato što imamo tu mogućnost da sagledamo neke modele s obzirom da je naš cilj apsolutno integrisanje privatnog zdravstvenog sistema u jedinstven sistem pružanja zdravstvene zaštite u Srbiji. Tako da ćemo između ostalog biti domaćini doktoru Polu Garasusu, koji je predsjednik Evropske asocijacije privatnih bolnica i ostalim stručnjacima koji imaju iskustvo u razvijenim evropskim zemljama već dugi niz godina. Tako da je za nas to od ključnog značaja zbog opredeljivanja nekih daljih smernica u radu asocijacije. Kada kažete našem čoveku da bi bilo dobro da uz zdravstvenu karticu može da ode da se leči kod privatnika, to je zaista za njega, kako da vam kažem, jedan pravi lepak. Ljudi se za to često zalepe i kažu kada će to konačno da zaživi. Svakako mi smo daleko od toga da budemo potpuno, da kažemo, slobodni, da možemo da biramo da li ćemo našu zaštitu zdravstvenu zatražiti recimo u državnoj ustanovi ili privatnoj, a da bude, dakle, sve to pokriveno osiguranjem koje se izdvaja. Međutim, ne možemo da kažemo da se ništa ne radi. Imamo, recimo, da smo uključili privatni sektor u, recimo, postupke vantelesne oplodnje, zatim operacije katarakte, hiperbarične komore i tako dalje. Kako vi vidite to udruživanje na nivou Srbije i gde smo,
smo, a gde bi trebalo da budemo u 2017. godini? Pa ja prvo ne mislim da smo mi toliko daleko od toga da će svi građani Srbije moći jednako i ravnopravno da koriste oba zdravstvena sistema. Mislim da upravo ovo što ste naveli kao IVF, vantelesnu oplodnju, znači katarakti i ostale stvari su nekako, da kažem, bile neke lakmus papir, da se vidi kako će se privatna praksa integrisati, da li može da odgovori nekim specifičnostima koje državni, da kažem, sektor i državno zdravstvo. Niko se tu ne želi, ni pacijenti, a ni te privatne ustanove. Pazite, koliko ja znam. To je neka saradnja koja je prirodna i normalna. Da kažem, prvenstveno između nas kao kolega, ona odavno postoji, od uvek je postojala. Sada je pitanje na koji je pravi način, koji je pravi put integrisanja, da kažem, privatnika u zdravstveni sistem. Mislim da u ovom trenutku zaista Ministarstvo zdravlja je na dobrom putu, s obzirom da zakonskim izmenama koje se spremaju, izmenom zakona o zdravstvenoj zaštiti, izmenom zakona o zdravstvenom osiguranju, se upravo to planira, tako da ja sam optimista i ne mislim da smo mi previše daleko od toga. Marija, šta podrazumeva pod međunarodnom saradnjom privatnog sektora u Srbiji i Evropi danas? Na čemu se posebno insistira? Da li je to neka razmena iskustava ili već nešto drugo? Već se dugo priča o zdravstvenom turizmu i o velikim potencijalima Srbije u tom pravcu. Što se ovog skupa tiče, ovo je više razmene iskustava u smislu organizacije posla, jer se ovde zapravo radi o asocijaciji našoj, a i o evropskoj, koja okuplja privredne subjekte, znači bolnice i male privatnike kao privredne subjekte pružaoca ovih usluga. Tako da se ovde očekuju modeli upravo organizacije posla i integracije u jedinstven sistem. Više su to ciljevi ovog skupa nego usko gledano neke medicinske teme. Dobro. Milane, vi dolazite iz privatne prakse prvenstveno, ali tako? Negdje, ako se ne varam, oko 10% lekara radi u privatnoj praksi. Tako je. Tako? A imamo zaista, ja bih rekao, jednu migraciju lekara iz državnog u taj privatni sektor. Da li to negdje sad implicitno može da govori da privatni sektor sve više jača? Neću da kažem da ovi državni slabi, ne želim to da kažem, ali želim da kažem da su zaista velike investicije i nekako sve to dobija jednu ozbiljniju notu kada govorimo o privatnim lekarima. Imali smo ranije da imamo par nekih ordinacija klinika i nekako smo bili osuđeni na to, tako je kako je, i nekako je bila zaista glavna stvar samo da se ne čeka red. Dakle, međutim sada imamo zaista kvalitet usluge koje se pruža u privatnim zdravstvenim ustanovama. Pa, privatne zdravstvene ustanove su svakako tokom perioda od više 20 godina kako postoje evoluirale, da kažem, i dobili jedan novi kvalitet i jednu novu vrednost. Ono što sa stanovišta Lekarske komore postoji kao pozitivna stvar, to je da u Lekarskoj komori nikada ta diskriminacija nije postojala i Lekarska komora je uvek sve lekare tretirala jednako. Bez obzira da li oni dolaze iz privatnog, državnog, vojnog, zdravstva, a i u Lekarskoj komori, da kažem, je od uvek postojao taj neki pozitivan trend spajanja i jedinstva. Sigurno da postoje te migracije o kojima govorite, migracije koje mi imamo, kako imamo migracije ka spolja, tako i te migracije unutra ka većim gradovima, a razmena kadrova između državnih i privatnih zdravstvenih ustanova je nešto što je, da kažem, pozitivno i zakon novi treba da prepozna upravo razmenu kadrova. Vi sad imate neobičnu situaciju gde, na primjer, imate deficit u nekim državnim ustanovama određenih lekara, a da sa druge strane, to, na primjer, Lekarska komora ima podatke da ti lekari postoje, znači na određenim opštinama, samo rade negde privatno. Mislim da je to veliki potencijal i da privatna praksa i privatne zdravstvene ustanove jesu veliki adut države na koji ona računa i mislim da će sigurno moći da pomognu u stabilizaciji zdravstvenog sistema. Dobro. Ja ću sa Marijom onako, nas dve smo se onako združili, pa ću ja vas da pitam. U privatnoj praksi Srbije danas rade mnoga zaista ugledne imena i poznati stručnjaci domaćeg zdravstva. I sada privatni sektor zapošljava više od 10% lekara u Srbiji, drugog medicinskog i nemedicinskog osoblja. Vrednost investicije u opremu procenjuje se na čak oko 21 milion evra. Dakle, ovo je vrlo značajan sektor za državu. Gde su najvidljiviji rezultati tog udruživanja sa državnim sektorom i da li će o tome biti reči na vašoj sutrašnjoj skupštini i da li će možda prisustvovati predstavnici resornog ministarstva? Ti brojevi koji ste napomenuli su jako značajni, oni govore sami po sebi. 8.500 ljudi radi u privatnom sektoru. 3.700 lekara je stalno zaposleno u privatnom sektoru. To je zaista jedna impozantna cifra i govori o velikom potencijalu
privatnog zdravstva. Šta to znači? Kada govorite o investicijama, jako je važno napomenuti još jednu stvar, a to je da je privatno zdravstvo spremno za dalja brza ulaganja. Ono je samo po sebi veoma mobilno i moguće je vrlo brzo odgovoriti svim zahtevima i daljim ulaganjima. U privatnom sektoru postoji 15 aparata za magnetnu rezonancu, postoji 19 skenera i tako dalje. Tako da... I to je malo rekao bih, jer su zaista i tu kapaciteti puni i sve radi kao švajcarski sat. Tako je, ali je još važnije da u veoma kratkom roku može da se odgovori i drugim zahtevima. Znači, moguće je opremiti celu novu zgradu, bolnicu, savremenom opremom, veoma brzo i efikasno ukoliko za tim ima potrebe. Ono što je već do sada pokazalo efikasnost privatnog zdravstva zapravo i leži u dosadašnjoj saradnji sa Republičkim fondom za zdravstveno osiguranje, gde imate situaciju da je u veoma važnoj oblasti vantelesne oplodnje zapravo već 4000 parova prošlo tu proceduru od 2008. godine do danas. Pri tome ove godine, 2017. do ovog momenta je preko 2000 ljudi imalo poziciju da u privatnoj ustanovi završi svoju proceduru vantelesne oplodnje. Kada posmatramo kataraktu koja je krenula prošle godine, urađeno je prošle godine 2500 procedura, a ove godine 3500 procedura. Ono što je jako važno, sem ovih brojeva, važno je reći da su sve te procedure završene bez primedbi. Znači sa velikim uspehom i bez jedne primedbe. To najbolje pokazuje kvalitet i nivo privatnog zdravstva. Jer kad govorimo o našem cilju integrisanja u zdravstveni sistem, potpunog integrisanja, mi zapravo tu govorimo o jednoj situaciji gde smatramo da integrisanje treba da se desi, ali uz potpuno očuvanje pune profesionalnosti i etičnosti, uz podržavanje kvaliteta, jer kvalitet je jedan proces ne samo kod nas, nego i u Evropi, upravo ćemo o tome danas i razgovarati, koji se stalno menja i koji vam zadaje nove ciljeve i zadatke ispred vas u svakom momentu. Tako da asocijacija sa svojim članovima zaista radi vrlo i po pitanju sertifikacije, akreditacije i promovisanju tog segmenta da bi kvalitet zaživeo u punom smislu reči zbog interesa pre svega naših pacijenata i građana u cilju davanja što kvalitetnije usluge, a uz racionalno korišćenje naučenih sredstava. Na kraju kraja, znate, jako je važno da postoji jedan, da kažemo, krovni okvir svega toga i da se ta privatna praksa udruži, dakle, da znamo i mi pacijenti, dakle, kome poveravamo svoj organizam i svoje zdravlje na lečenje i da ako ne daj Bože nešto bude, možemo i vi i mi da reagujemo, a kada odemo kod nekih tamo diletanata i koji nisu ni u asocijaciji i tako dalje, tu nastaje veliki problem. Znači, nisu registrovani, nisu u asocijaciji. Apsolutno ste u pravu i mi smo predložili u novom zakonu o zdravstvenoj zaštiti, za koji se nadam da će uskoro ugledati svetlo dana, se i nalazi takav predlog o potpunoj transparentnosti, odnosno naš cilj je da zdravstvene ustanove budu vidljive u agenciji privrednim registrima. Znači, tu dolazite do jednog nonsensa da kad putujete, kao što kolega kaže, vi možete da izađete na sajt, da malo proverite tu turističku agenciju, da vidite da li ona ima neke sertifikate, da li je član JUTE, a kada je zdravstvena ustanova u pitanju koja se za sada vode u privatnom registru kod privrednog suda, to za pacijente nije transparentno. Jako se zalažemo da to sve bude vidljivo i samim tim će biti vidljiv i kvalitet. Se možda planira osnivanje, evo sada mi pada na pamet, da li se možda planira osnivanje neke privatne lekarske komore? Odnosno komore koja će okupiti lekare privatnike i privatnu praksu? Mislim da to nije dobra ideja, jer upravo kao što je kolega rekao, kada se posmatra komora lekara, tu govorite o struci. Lekari su jedinstveni, to ne treba da ima nikakve veze sa vlasništvom neke ustanove. U razvijenim zemljama gde imate potpuno integrisane sisteme, pacijent i građanin zapravo ni ne zna da li je ta zgrada u koju ulazi u privatnom ili u državnom vlasništvu. On vodi računa o proceduri, o preporuci koji je to doktor i o tome koja mu usluga treba. To je krajnji cilj. Znači, to su sve jedinstveni lekari koji su završili iste fakultete, imaju iste prakse i isti nivo i kvalitet znanja. To je suština ove priče i to ne treba da se odražava kroz posebnu komoru. Ja sam sigurna da naša lekarska komora... Hoću da pitam upravo to, doktora Dinića. Kažite mi, koja je onda uloga Lekarske komore Srbije kada govorimo o privatnom zdravstvenom sektoru? Kada ste sada
pravili ovu komparaciju, treba da kažem da je ekvivalent asocijaciji privatnih ustanova je Komora zdravstvenih ustanova državnih. I to su da kažem dve institucije koje mogu da su opredeljene prema tome ko je vlasnik kapitala same institucije. Kao što je koleginica rekla, zaista Lekarska komora se trudi da zaštiti, da kažem, pre svega profesiju, bez obzira da li su lekari zaposleni u državnom ili privatnom zdravstvu. Pošto tema jeste privatno zdravstvo jutros, onda ideja Lekarske komore jeste da lekari koji su, da kažem, upravo što je Marija rekla, licencirani, završili iste fakultete, imaju ista znanja, da dobiju jednaka ista prava. Odnosno da praktično ono što smo uvek navodili kao primjer i mi iz Lekarske komore, da ako vi vodite trudnoću u privatnoj zdravstvenoj ustanovi, možete sa tim izveštajem i sa svim tim nalazima dodati da se porodite privatno ili državno. Tačno, i bolovanja i sve što iz toga proizilazi. Dakle, danas i sutra u Metropolu skup lekara privatne prakse, tako, dakle, međunarodna razmena, dolaze nam stručnjaci, to je sve dobro i to svakako jača generalno zdravstveni sistem i mislim da to tako treba da se gleda, ne odvojeno da li je nešto državno ili privatno, već integrisano. I jesmo tu svi u službi naših gledalaca, a vi pacijenata. Hvala veliko na gostovanju.